to je na naše veliko zadovoljstvo, na našu sreću i radost. Ja sam sa decom poželjela Deda Mraza, pošto smo bili dobri cele godine, jednu lepu čestitku, znači da donese Deda Mraz paketiće svoj deci, znači što onoj koji nemaju kodi im donese nešto na poklon, a naša deca, znači, vole i uvek se obradaju kad neko dođe u školu, bilo kojim povodom, a novogodišnji paketići su nešto što je posebno. Deca se izuzetno raduju, znači, baš su vrlo srećni i zadovoljni, mi smo obavestili još prošle nedelje i pripremili smo se za doček, ove godine smo organizovali u Prijedoru, kuća smo u slučajnici Nižih razreda. Ono što želim posebno da istaknem, to je naša zahvalnost svima, znači posebno motoklubu Anđeli koji su već i unazad nekoliko godina dolazili u našu školu, da je deci novogodišnje paketiće. Ove godine se pridružuju toj akciji Raiffeisen banka i Dunav osiguranje. Hvala im puno i učinili su veliku sreću i radost i za našu školu i za našu decu. I mi puno to cenimo.